od toga da ne daj Bože, znaš, da ima neki psihički problem, daleko od toga. Jako je osetljiv, reagujemo na iste stvari, ali različito. Znaš, on je tip koji, ja vidio si mene, ja se izderam odmah i to sve. Ali ti sve, ti isto kao i ovde, pa ti previše ličnost ne shvataš ovde, da sad ti moraš to nešto. Ali takvi smo i burazeri. Tu mi ovo sve zajebancije, na jedno ti uvo uđe, na drugo izađe. Takvi smo i burazeri ja, razumiješ, zato je on dobio šećer, a ja treba pijem lekove za spavanje. Takvi smo, takav nam je mentalni sklop, ja ne mogu to pročiti. To, šta se mešaš, pusti. Takva sam i kraj. Ne moraš čovjek svaki put svakome i da kaže šta misli. Zabole me duh, rekao sam jednom, ne moram. Ne, neću da pričam što mislim, nego samo hoću da pokažem da nisam glupa i da ne želim da me neko vređe inteligenciju. A ti se zbuniš kad ustaneš, da kažeš, kad jer oni kad krenu, čim je više glas je ti, to je normalno. To u realitiju ko se izbori, a ovdje vidiš haos, ovdje odmah, ne možeš. To ima i burazer moj, nas dvoje smo, koliko smo hrabri, toliko smo i plašljivi, znaš, ja se mnogo bojim bukira. Da, ti si brzo, nemoguće, ti imaš toliko, sad nedelj dana si ovdje. Sad imaš toliko tih nekih sukoba, nešto malo mi je to nelogično. Pa zato što su me svi napali jer sam se posuđala sa Slobom i sa Lunom.